Ti lepo rekao, ga ovaj smrdava. Jebem li ti, majku, što ti nisu zaklali čitavo rasu da ne postojiš sve ti? Mamu vam jebem smrdljivo, baš ste zajebani. Ivane, ja ti kažem iskreno, ako ti budem došao koji si, znači razbiš ti. Majku, jebo ti ovce. Ej, ovog pedara, vrati. Što si ti ubacaš, be, funjero, smrdljiva? Šta je jebem li ti popa u šupa koji te krsti? Pa jebeš popa, jebem ja vama mater usta što se promenili, brate. I veru mater vam jebem crnogorsko, ti ustašo ćuti, jebaću ti mater. Ti jebeš mater. Čuj glavonje što priča. Šta čuj, ajde, čuj, banuj me, čekam jebote, hakuj me, ajde. Neću te banuj. Šta bre, sine bre, imaš 2 programa smrdljiva bre, dečko bre, nemoj da se zajebavaš. Čuj, nemoj se zajebavaš. Majmune mali. Bolje da ti otac svršio neki žbu, nego tvoju majku po tebe stoji. Da, ti si pametno. Vidi kakav si vetinja, vidi ga. Jebe mi ti mamu, ja. Pa gdje tvoja slika mater ti jebem usta? Ja sam lijep. Ajde lijepi, piše ti govno ovdje, brate. I ti mamu govnarsku usta. A govno? Ti mame govnarsku jebem usta. I mamu. Šta je bre, pičko jedno na mene? Ajde reci nešto, ajde mudenjamo. Ajde da ti jebem sve. Ajde ti jebi sve, da brate, ja ću te slušati. Da ti oplodim majku. Oplođena je od konja, brate. Pa vidi se, vidi mu Ivane, gdje je ta adresa, ajde. Dao sam ti dole, sam ti napisao dole. Na publik. Nisi mi nigdje napisao. Na publik napisao. Na publik, nigdje, šta je ovo? Uharićeva, daj mi broj kuće. Je kuća, dobra, jeste, ali to je to. Ne, daj mi, doću ti Ivane, kunem ti se Bogom, razvalit ću ti ko majmuna. Samo ti smej. Pa neće ti biti ovaj pedalaštvo, ja ću ti jebati mater malo, znači zašto si bezobrazan jebao sam ti mater. Kako ti znaš da neće biti mene, bre, ti dođi tamo da te nabijem na kolac, pička. Pusti ga, bre, Dulan misli doći vamo, pa neka dođe, bre. Jebat ću ti mamu, ja usta. Pa znaš šta će ostane od tebe, brate? Ako imalo imaš muda dođi. Doću, ti jebe mamu. Pa eto, vamo šiptari po 30 godina nemaju muda doći, ti da dođeš. Pa eto, budi mudo, dođi. Znaš šta će ostane od tebe, da si nema da džigericu pravim od tebe? Jebat ću ti mamu. Joj, ti ćeš praviti džigericu. Ima čvarke da pravim od tebe, pa vidjet ćeš, smiješno je. Mali. Pa bilo je mudonja, bilo je ako si mi dao pravu adresu, pazi, prolazit ću tu da... Slušaj, kod jebo li te majko, Rokvić i šupak tvoj, raspad, vidi kakav si, pa neki konj te pravio, veti, ma jebem ja tebe. Jebe mi ti mamu usta. Ne, prođi sa beogradskim tablima, nećeš izađeš. Nemam ja imam francuske, mamicu ti jebem usta, smrlju. Pa prođi, samo dođi. A imam ja kola, doći ću ja s beogradskim, ajde. Slobodno. Emitim. Jebet. Ako izađeš, ne nakara da me odavde. Stani malo. Korpus je tu, brate. Jesam, matori, tu sam, brate. Slušaj, ušao sam, treba mi jednu uslugu, kad mislim pitanje. Šta god, matori, ti treba. Slušaj ovo. Reci. Razumiješ su elektriku ti malo, bilo šta. Me sad zajebavaš nešto ili ozbiljno? Ne, ozbiljno te pitam. A šta ti interesuje, brate? Pa ne, razumiješ se bilo šta o elektrici. Aj, pređimo, brate, u sobu. Razumije se, brate, majka mu je od elektronike. Pa da, elektronicu ću ti mamu i sve, brate. Ajde, pređimo. Pa budi mudo, rekao sam. A ne, brate, stani, reci mi ovdje žuri, brate, žuri. Ustaški, nema da ti bre jebe milosku mamu, bre. Ti jebe bre, mamu, bre. Bravo, brate, stani. Pa rekao sam ti, budi mudo, ajde pređimo nek, brate, ajde pređimo nek. Slušaj, ne, nego treba mi, brzo mi treba, hoću da idem žuri, majke. On mi samo razumiješ su elektriku, brate, to toliko teško, majku kupa. A daj reci mi šta ti treba, druže. Brate, elektrika, znaš šta je elektrika, struje i to, znaš li? Čekaj, bre, pojačam ti, brate, me zajebavaš jer sam ja lud, reci. Stani, brate, variš li, razumiješ se oko struje, znaš li šta? Pa, brate, variš? A vario sam buksne, brate, ne znam, brate. Ozbiljno te pitam, majke mi. Pa šta ti interesuje te, bra, ne znam to, iskreno, a znam ko se bavi time, šta ti treba? Pa, možeš mi ti pomoći oko toga? Pa ne, ja ne mogu, druže.
Pa možeš ti svi zajedno, brate, da mi pomogneš, nemoj kokice, glupiraj se. Ne bi me tebi mamu u pičku još čuo. Alo bre, Hrvat, nemoj da ti jebe mamu usta. Alo bre, Hrvat, da ti jebe mamu usta. Imate tamo smrljivi muslimanski ustaški, jebat ću ti mamu ja. Alo, stani kockice. Stani kockice. Neću stani, majke. Slušaj.